Iako ovih julskih dana imamo temperature i do 40 stepeni, mnogi će možda sada razmišljati i o budućoj grejnoj sezoni. Stovarište Rudnik u Smederevskoj Palanci se eto pobrinulo je da i u ovim letnjim mesecima pripremi ogrev za narednu zimu. Gospodine Jugoviću, recite nam, uglja ima, drva ima, iako su temperature skoro plus 40. Uglja ima, drva ima, nestajemo sa radom, cene su nam ostale normalne, iste, nisu divljale, ja smatram da ni neće da divljaju. Za penzionere smo 85% smo isporučili i uglja i drva, tako rekao da smo pri kraju za 2022. godinu i dobro ide. Prodaja je krenula i sad ovo za gotovinu nešto ide. I tako, ugljeva imamo svi vrsta, i kostolca, i kolubare, i sušeni vreoci, i banović, resavica, ruski ugalj, drva bukova imamo i cene su iste kao i prošle godine. Kada kažete koje cene su iste kao i prošle godine, možete da nam kažete koje su cene i koji se ugalj... Kostolac i kolubara 7.500, sušena kolubara 12.500, drva su 6.000, bukva prva klasa i imamo dunavac, onaj ugalj iz Kovina, on je 8.000 i imamo ruski ugalj je 20.000 i ne znam koji sam preskočio neki. Recite nam, evo kažete da ste isporučili za penzionere. Kada je bila, eto, možda navala za nabavkom ogreva za narednu sezonu? Pretpostavljam da su možda imali mogućnost plaćanja na rate. Mi smo njima dali od nove godine, bili na 12 rata, pa se posle smanjuju rate, sad ja mislim da je još ostalo na 6 rata, dajemo i dalje. A mi inače njima isporučujemo odmah posle druge rate. Čim se odmah da vidimo da je likvidan, da nije u nekim kreditima i mi isporučujemo robu odmah. Evo mi vidimo da na stovarištu ima uglja, dakle oni ukoliko i novih plus 40 razmišljaju o ogrevu, mogu da dođu svakodnevno kod vas da kupe ugalj, vi to isporučujete u toku dana? Da, u toku dana. Čim dođe neko, mi odmah tovarimo, odmah vozimo, prisutuje merenju, tu je i vaga, tu je sve. Gledamo da tu bude korektno i pošteno i kako valja, domaćinski. Eto, osim ogreva, vi ovde odnedavno imate i stovarište, pa evo da upoznamo naše gledalce šta sve ima, da li se kupuje, da li se gradi? Pa gradi se, ne mogu reći, ove sad su malo na građevinskom materijalu cene su počele da divljaju, skaču, pa se malo smanjila gradnja, ali imamo sve, imamo šljunak, pesak, rizla, iberlauf, imamo cement, blokove, gvožđe, armaturne mreže, građa, imamo one USB table, tako da, tako rekao, sve imamo od građevinskog materijala. Imamo i kran za dovoz do kuće, za istovar, zaboravio sam još da podsjetim, imamo i pelet, držimo isto, imamo prevoz, imamo našu kran za istovar toga peleta i tog cementa i to sve. Tako da smo obezbedili za sve imamo. Radit ćete tokom leta, evo, juli mesec. Non stop radimo i ne prekidamo. Što se radnog vremena tiče? Radno vreme od 8 do 4, a nekad ostajemo i duže, ako treba.